Dobro večer, Slavo, dobrodošao na naš rođan, kako si? Ćao, bolje vas našao, super. Drago mi je to da čujem, reci mi, kada je u pitanju naš 16. rođan, svi 16 što kažu, šta bi nam poželeo? Pa, iskreno, želeo bih da još dugo trajete, da budete naravno najčitaniji, da vam portal bukvalno bude najdominantniji i iskreno želim vam televiziju. Mislim, pošto vidim kako to već funkcioniše i da nekako svi idu tako to digitalno se sve nešto prelazi, tako da vam sad želim da naredne godine u stvari i vi dobijete televiziju. Hvala ti na lepim željama, a šta sebi obično poželiš za svoj rođendan, koja je to neka želja koju imaš neostvarena, ako možda je kažeš? Uf, ima ih mnogo, ali iskreno kada dođe moj rođendan ja bežim. Nikad gledam da što manje ne budem tu, da mi što manje ne žele. tako da ne znam, uvek naravno najbitnije mi je zdravlje, ali naravno uvek ja imam dosta želja, tako da i iskreno ostvarujem ih, ali onako polako kod mene to ide. Jel imaš strah od godina, kako se bliže ili ne? Kako izgledam? Ne, pa sjajno naravno, ali pitam ovako generalno, jesi osjećaš? Nemam strah od godina, ali iskreno vodim računa. Trudim se da maksimalno vodim računa o sebi, izgledu ishrani, telu. Tako da, ne plašim se. Mislim da je to poenta kako se u stvari ophodiš prema sebi, svom telu, duhu. Tako da, mislim da je duh čak najbitniji. Tako da, moj duh je i dalje ostao u tinejdžerskim danima. Je li teško negovati duh na estradi, gdje ima svega? Pa, ja, Bogu hvala, još nisam zgazio nešto mnogo veliko u estradu, ali apsolutno sve znam šta se dešava i naravno spreman sam, ali kako da ti kažem, pa moj duh, ja mislim da u stvari je poenta da tvoj duh na estradi bude lud, tako da moj je sigurno lud. Dobro, a kaži mi, kada su u pitanju žurke provodiš, šta više voliš, kafanu, rave, clubbing, šta bi izabrao? Pa, iskreno, u poslednje vreme bih izabrao sve suprotno od onog što ja radim. Tako da, ako gledamo to, onda je to kao popularno zadnje vreme, tako ti rave-ovi. Znači, nisam od onih koji ostaje do zore pa se to nastavlja. Ja sam ti od onih koji dođe na 2-3 sata i kao ide dalje, ide kući, vrati se kao to. A moram ti priznam da sam čak skapirao da sam u zadnje vreme postao lenj. Za izlaske. Sad je možda to kao godine, omatorio sam kao, ne znam. Ali više sam za, uvek sam za nešto suprotno od onog što radim. Ili, eventualno, volim da čujem neke svoje kolege, postoje neki ljudi koji volim da idem da čujem, ili koji su trenutno u trendu, popularni, ne znam šta. Uvek ću sad, na primjer, u ovom trenutku poslušati ići da služam Teju, Prijovićku, ne znam, tako to, to mi je cool jako. Ima neka muzički, neki guilty pleasure, nešto što ne znam, oslušaš, šta slušaš? Uff. Pa sigurno ima, ali sad ovako na prvu da ti kažem, pa ne znam, ja volim dosta da slušam iskreno stranu muziku, ali kad kažem stranu ne na ovo kao klasično, nego ne znam, ja ti slušam turske pesme, ja ti slušam izraelske, svakakve, znaš, bukvalno taj neki melos volim, tako, taj turski, ajde se tako izrazim, čak bugarske isto volim da slušam. Hvala ti puno, lepo se provedi na žurci i vidimo se. Hvala i vama, hvala na pozivu. Ćao.